Onda će tamo u tvojoj sobi da bude sa giveaway, ogromni giveaway, a drugar će mi kupiti u Pandu svećiće, a onda će moji drugari staviti svećiće, a onda ćemo se ja i tati igrati tam dvorištu, a onda ću ja dobiti kraj baby tortu, a Buba Mariću omiljen, ona mi je omiljena Buba Marića, zove se Ledi. Pa zar nismo rekli da ćemo imati jednoroga tortu? Pa mama, tamo, ovdje će mi biti jednorog torta, a tamo će mi biti kraj baby torta. A njih obožavam. Obožavaš kraj Da li su baby? mi omiljene baby? Ozbiljno. A šta ako je mama već naručila tortu jednoroga? Pa ovdje će mi biti jednorog torta, a tamo će mi biti tamo u gradu i tamo će mi biti kraj baby torta. Oni su mi omiljene babice. A šta ćemo sa Lego Friends? Pa Lego Friends ćemo kupiti. Drugi put ćemo drugari napraviti Lego Friends. Dobro, ako meni pođe drugi rođendan ili treći rođendan, pa 2 puta će biti vama rođendan, a onda kreću na prijateljstvo. Aha, okej. Znači nećeš Lego prijateljstvo. Tortu. Pa neću, ovdje će mi biti Lego prijateljstva i ja ću ti na kome ti spavaš, a to ću sve, drugače mi to sve pripremiti za giveaway. Za giveaway, aha, Da, za dobro. giveaway. A koliko ćeš puta slaviti rođendan, Cile? Za mjesec dana i za 5 minuta i za 8 mjeseci. Aha, dobro. A kaži mi koliko puta ćeš slaviti kad ćeš imati 3 torte? Nije mi jasno, ništa te ne razumem. Pa 18, 19. Ozbiljno. Da. A znači imat ćeš tortu, šta smo rekli na kraju, kakvu tortu? French si zaboravila. Kraj babies ili jednoroga? Ili Kraj Lego? babies. Kraj babies. A pinjata kakva će ti biti? Evo Lukica. Ajoj. A šta ako sam ja naručila već tortu? Šta da kažem onoj teti? Pa otkud ja znam? Ko zna? Moraš da mi kažeš, ne možeš stalno da menjaš kakvu bi tortu želela. Mama, dobro ne da ti objasnim. Haj, objasni. Donesi ću one 2 figurice koje sam dobila s Kinder Rajtom. 3 igračke. A onda ćemo se igrati ja i Kasija. I ti i ja. Aha, dobro. A idem da donesem te igračke. Nemoj bosa, gdje su ti papučice? Samo neke skebale. Tu su se skembale. Živote. Ja imam sad problem sa tvojim rođendanom. Uopšte mi nije jasno a kakvi će baloni da ti budu? Rekla sam duga. Boje duge, jel? Pa da bude duge mi zaboravila. A koju kraj baby tortu hoćeš? Bubamaricu. Bubamaricu. Pa to su sve šarene boje. Bubamarica će da bude crveno-bela, baloni će da budu boje duge. Mama. To će potpuno sve šarene. Mama, nešto da ti objasnim. Objasni. Bubamara je u crvenu i u crno. Si zaboravila? A jeste upravo si. Crveno-crna bubamara. Da crno-crno. Šta ti meni radiš? Šta je smiješno? Pa volim te. Pa ospadi si čud. Ako se smiješ. Ćao, ćao. Ćao.